Bože, uletela mi mušica, čoveči. A gdje ste vi, men ljudba, šta ima kod vas? Nadam se da ste dobro, da imate apsolutno savršeno genijalan dan. Za jedan savršeni dan bacite ogroman lajkić. Dobrošli, brate, na John Meda kanal. Ja sam John iz Johnny Med kanala. Dobrošli, moji dragi ljudi. Danas ide ocenjivanje vaših timova u japanskoj Fifi. Zezam se, u običnoj Fifi. Sutra ide u japanskoj Fifi. Jedno i drugo da gledate. Ako ne gledate, bit će. Dolazim na kuću, bacam bombu. Hvala vam ljudi svima na ogromnoj podršci, a sad idemo da vidimo koje ste vi to meni timove poslali. Inače ljudi, znači ja sam pokiso ko kreten konj, znači bila je oluja po Beogradu, znači svi smo plivali, trebali su nam čamci, znači imate ovdje kadar koja je oluja bila. Idemo na oluju, idemo da vidimo koja će oluja biti od vaših timova. Prvu ekipu, prvi timčić nam je poslao FIFA Mobile. Veliki pozdrav za čovjeka koji se zove FIFA Mobile. Veliki pozdrav. Uglavnom, ovaj lik ima toliko strašan tim da ja ne mogu da verujem. Brate, prijatelju, FIFO, alo, FIFA Mobile, kako se zoveš, dečko? 113 OVR, šta je, brate, ovo? Eto, ljudi, eto u napadu, legenda i Konentina zajedno sa Eusebijom, pa ovo je Leao, pa Dembelejica, ja se izvinjam zbog kvaliteta, to je do Instagrama, tu je, brate, SMS, pa Zedorf, koja sredina, Davis, Saliba, Pepica, Zanetti, Čehinjo na golu. Brate, koja ekipa, koja dominacija, koliko strašno. Meni je već srce krenulo da kuca 300 na sati, jebi čoveče, dobro. Inače dajem ocenu od 1 do 15, ovo je ocena 25. Koliko je ovo strašno. Brate, respekt za FIFA Mobile, eto je dominacija, znači, ja ne mogu da verujem, idemo dalje, znači, bože, sljedeći tim, jako zanimljivu ekipicu nam je poslao Sergej Tomić, 103 rating, Gvardiolica, vidi to Gvardiolicu, bombona, vidi Mendes Pejsača, tu je Foden dribling majstor, tu je Navasinjo, tu je Boutman, Di Marica, Zahica, Mitrović, Lewandowski, Navas na golu, brate, samo zbog Mitroglua, Mitrovića, odmah ti dajem ocenu 15, nema zezanja, ok ekipa, ovaj Leva bi mogao da se zameni, verovatno voliš Levicu, ali Levica nema kemistrije, razumeš, ima tu neki bolji igrač, iskreno daj nekog iz Premier Lige, sastavi tu neku Premier Ligicu. Idemo dalje. Sljedeći tim nam je poslao Marko. Marinko, veliki pozdrav za tebe, ljubi brat. Mare, hvala ti što si poslao ovaj dobar, ovaj savršeno dobar tim, 107 OVR. Čim vidim Nejmiku, brate, oma dobijaš ocenu više. Dobit ćeš ocenu 16,5. Šta sam ja krenuo da delim ocene šakom i kapom? Da li sam ja normalan? Mora malo biti oštriji, ne mogu ja ovako. Onda tu je Viščica, tu je Mitrović. Za Mitrovića odmah ocena 17. Zvanično ocena 17. Joj, vidi ga! Vidi Ashley Kult! Joj, i to na 96 OVR-u. Koliko strašno. Jedino mi se ovaj drugi štoper, Brazilac 90, ne sviđa. Kod je 96, dobar je, jo vidi Alberta Carlosa, koliko dobro, ja bukvalno moram staviti naočare, koliko su vam dobri timovi, slepeću od vaših timova, strašno. Sljedeći nam je Nikola Didović. Didoviću, što si poslao ovako obrnuto sunce ti tvoje, sad moram da gledam ovako, jesi ti normalan čovječe, zašto si mi ovako poslao? Ništa, ala ekipa, ale Riberija. Brate, čim imaš Riberija, to je čisto da znaš ocena 100, jer je Riberi ikona legenda, on i Robben su pravili dominaciju, onda je tu Lakaka, brate, Ridiger, ali koliko je ovaj u stvari OP, a dobar sastav, ovo je strašno dobar sastav. Kane,
Ne sviđa mi se, brate, kako se na levom beku, Koedes, ne sviđa mi se, onako, tu daj nekog levog beka, imaš sad jeftinih levih bekova, brate, stavi tu nekog levog beka, to mi onako nekako, ili pređi u 4-3-3, Cafu i Konetina, Gerard mi se ne sviđa na RM-u, imaš tu sad RM-ova koliko hoćeš, znači uzmi nekog left mida, right mida, znači Petit mi je okej, ako ima sad boljih kartica, možda dobiš sad free Nobela, tako da stavi free Nobela, Riberije i Koneti na Kane u napadu, jako dobra, zanimljiva ekipica, i u buduće nemoj i Mendy na golu, Mendika! Dobit ćeš ocenu, nećeš 50, nego ćeš dobiti ocenu 13, potrudi se ovo što sam ti rekao da zameneš, ekipa je vrhunska, veliki pozdrav za Johnny-a, moga imenjaka, ovo je dobro, ali ne boj, brate, vratinu sam sad slomio, znači vrat si mi slomio, Nikola, čoveče, što mi to radiš? Sledeći je tim od našeg brata Danilo, a gdje s Danilo, veliki pozdrav za Danila, a vidje ekipe, a vidje štopera, vidje Dantea, a vidje ovog, kako se zove, a bože, zaboravija, a Bastoni, vidje Bastonija, a vidje ovog levog beka, ne znam ni ko je, matere mi moje, a napad je dobar, vidje Rokija, Roki ga roka, okej, na golu je Kurtoajica, ovo je onako, naš brate, šta da ti rečem, ekipa ti je okej, znaš, dobit ćeš ocenu 10, znaš, polako potrudi se, bit će to i bolje, sviđa mi se sastav, očiju mi moji, znači viđeš mi oči, očiju mi moji. Idemo dalje, sljedeći tim, šta je ovo? Ja sam totalno promuko, ja ne mogu ovako radit, idem po šode, ne more. A Tihomire, veliki pozdrav za Kukić Tihomira, čoveče bre, lele bre, kakav je bre ovo sastav bre, ne mogu da verujem bre, ovde je Cole, ovde je Cody bre, Saliba, Alberto, vid Pedrija, 16 boostova. Brate, digao si 30 boostova Sergej Milinković Savića. Da li si ti realno? Ovaj će tim da ide na thumbnail. Brate, vidi Zedorfa, Griliš, Mbappé, Tihomire, veliki pozdrav, dobiješ ocenu 50. Ovo je takva dominacija, ovo je ludilo koliko je strašan tim. Majko, lele bre, bate bre, Tihomire bre, ovo nije normalno, jesi normalan? Hoćeš da me ubiješ, meni već srce stalo, čoveče. Sljedeći tim nam je poslao Enis Friju. Enise, sad bi ti rekao jebote Krast P, mislim nije ni bitno. Uglavnom, loša kvaliteta zbog Instagrama, tako da ću ja morati malo da približim oči da vidim ovdje Ashley Cold, ovo je možda Bonucci, nisam siguran, ovo je Alberto, Jorginho, Verona, Vela, ja mislim da ovo Vela, Lajner, da Griliš, White i na golu je Otega, valjda nisam siguran, jako zanimljiva ekipica, 107 OVR, dobar tim, ocena 15, jako mi se sviđa, polako ćeš napredovati, ali brutalno, ja nemam šta da kažem koliko su vam brutalne ekipe, svaka vam čast, igrate, trudite se, iako je FIFA dosadna i nije zanimljiva, ako mene pitaš, ja to sve obriso, ja to sve, znaš. Sljedeći tim nam je poslao Emir Semić. Veliki pozdrav za Emira Semića, ljubite brat. Kako si mi Emire, šta ima kod tebe? Kako tvoj Emire, veliki pozdrav za tvoje, veliki pozdrav za tvoju familiju, veliki pozdrav za tvoje sve. Brate, ovo je Araujo, 96, sine, ovo je bolesno. Hakuna Matata, tu je Hakuna Matata, onda je tu Navasinho, tu je Gerard, tu je Valverde, Šuker u napadu, kad ga šukne, odmah moram staviti naočare, odmah mi nije dobro, podigći već pritisak, tu je Korona, tu je Wijnaldum, brate, ovo nije normalno, ovo je toliko strašno svaki čas ko je na golu. Na golu je Ter Stegen, 95, Ter Stegen, 107 OVR, koliko moćno i strašno izgleda, ovo nije normalno, ocena 15 zbog Šukera i ovog Arauha bolesnog. Sad sam se udario, ne znam ako vidite, ovdje sam se udario naočarama, krenula mi krv, čoveče, jebala me naočale. To je to, odličan ekip, odličan tim, veliki pozdrav za Emira. Sljedeći tim nam je poslao GG Mare. Veliki pozdrav za GG Mare. Ajmo svi u komentarima GG stavite, hashtag GG. Brate, ja se izvinjavam ljudima, ovo je jako loš kvalitet Instagrama, kao što vidite, pre loši kvalitet, ovo kao u pikselima, znaš, kao u Minecraftu oni pikseli, gledaj ovo,
Ovdje Cancelo, Pepica, Guardiola, Pavard možda. Molim te, Gigi Marko, pošalji mi svoj tim, da ja mislim ne pošalji nego napiši koji su ovo igrači, ali ovdje ne vidim čoveče nikog. Vidim Rokija u napadu, to mi je dovoljno, dobit ćeš ocenu 13, tu je Jorginho, valjda ovo Lamela, Foden, ok, zanimljiv sastav, dopada mi se, nije loše, a može i bolje, more uvek bolje. Ojoj lepote, ovu lepotu nam je poslao Petar, veliki pozdrav za Petra, Pavard nije na prirodnoj poziciji, odmah ga menjaj, možeš Michela tu da staviš, a Pavarda prebaciš na poziciji Liveramenta, uradi kako hoćeš, Martinez je okej, Puyol je okej, Wijnaldum nema kemistrija, menjaj Wijnalduma, Gerrard je okej, White je okej, ko je ovaj Akuala, ne znam ko je taj igrač, Neymika, vidi Neymike, kako je dobar. Jedino ovaj Pavard iskreno i bode oči, ovo sve ostaje okej, prosječna ekipa koja je na golu je od tega, najjeftiniji golman, jedan od boljih golmana, 100 VR, odlična ekipa, dobit ćeš ocenu 10, veliki pozdrav za brata Petra. Petre, ljubi brat. Sljedeći tim, 105 over nam je poslao Mile koji je rekao, što me nisi ubacio u prošlom videu, ima dođe na kuću da te rasturim, ja sam ga odmah ubacio u ovaj video, inače Mile je moj brat od tetke, ako si ti moj brat od tetke, bit će sigurno viđeu. Odlična ekipa, viđe Kulibalija, koliko je bolestan, 95 ovara, svaka čast Mile, vidi ovog Elvina, vidi Dagliriša, vidi Vajta, vidi Mareza, vidi Kolta, vidi ne znam ko je na golu, Kobele je na golu, 105 ovara, jako zanimljiva ekipica, dobit ćeš ocenu 14,5, jer mi se jako sviđa ekipa, dobra ekipa, zbog ovog Kulibalija, isključuju zbog Kulibalija, ali Kulibali dominacija, nisam ga davno video, odlična je kartica, veliki pozdrav za Mileta. Sljedeći je Vrbaški priv. Čovjek se zove Vrbaški priv, što u prevodu znači vrbaška kobasica. Ovaj čovjek je vrbaška kobasica, na golu Cancelinho, dobro, Cuadrado, štopere, ovaj jedan je Garcia, ovog drugog ne mogu da vidim, tu je Van de Beek, vidi, tu je Vini Pejsača, sviđa mi se ekipa, 103 ovara, jako dobar tim. I realno, uzima igrači iz eventova, ne moraš ništa da menjaš, možda ovo Garciju, pošto je nizak, štoperski tandem menjaj. Ekipa je Brutalican Domination, svaka ti čast, veliki pozdrav za Vrbašku kobasicu, dobit ćeš ocenu 12, nadam se da me nećeš ubiti, ocena je korektna. I od tega na golu, to mi se jako dopada. Sljedeći tim, 102 over nam je poslao Daniel Pavlović. Daniele, brate, kad vidim ovog, ovo Space, ovo je Space, jako zanimljiv igrač, potencijalno povećanje Tottenhima, Ridiger dobar, Van Dijk dominacija, čim vidi Van Dijka iz Liverpoola, dobiješ ocenu 15, vidi Salahinjo, a viđe rođaka, viđe Salaha, ja ne mogu vjerovat, šta si njega stavija, ja ću pući vidi Mbappé 96, tu je Grealish, tu je Van Dijk, White, Zaka, brate, strašno, Alisson, jao. Dobit ću ocenu 15, brate, zbog Van Dijka i Salaha, znači ja ne mogu protiv toga, znači ja volim Van Dijka i Salaha, jednostavno ne mogu protiv toga. Sljedeći tim nam je poslao, ovaj tim nam je poslao Konstantin Vidojković. Veliki pozdrav za Konstantina, pozdrav za tvoju familiju, pozdrav za tvoju braću i sestre. Inače, Konstantin je moj brat od muške tetke, ako niste znali. Ekipa mu je jako zanimljiva, okej. Cancelo, Cody, malo se ne vidi, Davis je tu, dobio je Davisa, lepo, Verona je tu, Gerrard je tu, tu je Fernandes, White mi se ne sviđa, nije prvi poziciji, njega menjaj, Mbappé, imaš sad jeftinih, imaš na primjer, brate, kupiš onog Guedeša, brate, 92 čovjek vredi 500.000. Na golu Ospina, jako zanimljiv tim, jako mi se dopada, 106 over, dobit ćeš ocenu 14, svaka čast, isključno zbog ovog Whitea, ovako mi se sviđa ekipa, pogotovo ovaj Bruno je bolestan, svaka ti čast. Otkud ti Bruno, jesi uzeo Bruna, jesi Bruna uzeo, odlično je, sviđa mi se, uzmi Bruna, ajmo svi u komentarima, uzmi Bruna. Sljedeći tim, 104 over nam je poslao Aki sa 5. Znači, Aki ša ima 5. Veliki pozdrav za Aki ša ima 5. Ša ima Aki, ša ima kod vas ljudi. Ša ima. Uglavnom tu je Cancelo, tu je Tahinjo, Kumanjinjo, tu je Cafu, Gerrard,
Jorginho, da Grealish i Konate, koliko nisam video i Konatea, odmah ocjena 13, znači tu je Sane dominacija, strašna ekipa, svaka ti čast, brate moj, dopadna mi se na golu Neuer, brate, dobit ćeš odmah ocjenu 14, instantno 14, svaka ti čast, dopadna mi se tim, lepo ćeš ti napredovati. Odličan, stvarno odličan tim, svaka čast, brate, veliki pozdrav, kako se čovjek zove, Akiša ima, veliki pozdrav. Sljedeći tim, 96 OVR nam je poslao Veljko Jovanović. Veljo, ja se izvinjavam zbog kvaliteta, to je do Instagrama, ne znam ko, ja se izvinjavam, ne znam ko je ovdje na levom beku, ali čini mi se da nije to taj levi bek. Da to nije levi bek, ovdje je Tonali, to je ok, Van Dijk je super, Salahinje u napadu, vidim i Manea. Mane izdajice, ali ono Mane prešao je lik u Bayern, kako me je izdao, ali nema veze, ja ga i dalje volim. On je moj navijač, 96 OVR, dobit ćeš ocenu 9. Ima dosta da se menja, Tonali, imaš ovog levog beka, imaš sad jeftine leve bekove, znači verovatno ti ovaj na pozicijama je Kemp, tako da to se treba menjati, tu je i White, dosta toga ti treba da menjaš, možda probaš formaciju 4-2-2, jer tu na primjer može da ti igra i White i leva u napadu, ali ovako je jako zanimljivo, ali ja bi ti, brate Veljo, preporučio 4-2-2, a tek, znači da imaš left i right wingere, da znaš. Sljedeći tim nam je poslao Goran Mladenovski. Ja se izvinjavam, to je do Instagrama, jednostavno ljudi šaljite mi ekipe na Instagram, ali Instagram jednostavno napravi ovako loše fotke, to je do Instagrama, Kulibali, Hakimi, ali mi ćemo probati ovo da vidimo, znači ja imam, brate, oko Sokolovo, Cancelo, ne vidim koji je ovaj do Jorginha, ne znam ko je, možda je Makelele, ali ne verujem. U napadu opet, mislim da ovo White, ovaj drugi ne znam, ovo je valjda Beckham. Jako dobra ekipa, ocena 15, Šukerinjo je tu je Čehinjo na golu, Čeh s kapicom, s onom njegovom zaštitom. To mi se jako dopada. Šta vi mislite kako bi mene stajala zaštika? Bio bi mnogo seksi sa tom zaštitom. Odličan tim. Jo, brate. Jo, ko mi je poslao ovaj tim? Šta je ovo? Da li je ovo moguće? Ljudi, je li ovo moguće? Ne, mene je ubila. Mene je srce udarilo. Ja ne mogu, ja ću samo da umrem. Joj, Bože. Šta je ovo? Koji tim? Ronaldinho, 103, šta si ti, koji si ti milione potrošio, Ilija, sine, brat, ja ne mogu, ja moram staviti naočare, oslepeću, moram da stavim i svoje gače, koliko je dobar tim, oslepeću, jo, Ronaldinho, ne znam, ajde da počnemo od odbrane na golu, Van der Sar, 30. rank, 103 OVR, menjamo se akaunta, molim te, daj mi tvoj akaunt na jedan dan, daj mi samo da probam, molim te. Blank, Dijaš, Tesaj, najjača odbrana, 108, ali 108 Blank, Ronaldinho 103, Beckham, Kante 108, jo, Messi 101, ocena, brate, 1000 miliona, milijardi miliona. Samo ću to reći. Idemo dalje. Kako sad ja posle onog tima da ocenjujem dalje? Ja sam sad pod utiskom, ljudi. Mene toliko sad srce boli da ću se upišati, moram stvarno idem na WC, sad ću da prekinem video, da odem na WC pa ću se vratiti. Neću, ajde izdržat ću, imaš koji tim. Balšica nam je sljedeći, Balša, veliki pozdrav za Balšicu. Balša, brate moj, kako si, šta ima, si dobro? Show, Gvardiolica, ja bih zamenio Showa, imaš sad Michela, imaš dosta jeftinih. Bellingham, Van de Beek, to je White, Mbappé, Rocky Mbappé u napadu, zanimljivo, Hakimi, dobit ćeš ocenu 10, jako zanimljiva ekipica, tu je Donarumica, polako ćeš ti lepo napredovati, veliki pozdrav za Balšu, ljubite brat, volite brat, odlična ekipa, jako mi se dopada. Sljedeći tim nam je poslao ovaj zanimljiv Premier Liga, polu Premier Liga, italijansko-nemački sastav nam je poslao. Sljedeći, da, brate, Peđa,
Nije, brate, jeste Peđa Đukanović. Veliki pozdrav, ja ne znam da čitam, brate, Peđa Đukanović. Brate, Pejsača Davis. Tu je, brate, tu je Viđega. A viđa ovog, brate, Bastonija, tu je Tahinjo, tu je Navas, tu je, brate, ovaj... Sakica, tu je, brate, Gerard, vidite, brate, ovo je ocena, brate, 13,5, ovo je pravi tim, svaka ti čast, ja ne bi tu ništa menjao, eventualno da menjaš možda White ili nekoga ako dobiješ nekog boljeg strajkera i da tučeš boostove, nemaš još boostove na ekipi, ali jako mi se dopada tvoj tim, svaka ti čast na golu od Tega, naravno najjeftiniji, najbolji golman, odlično si ti ovo potrošio pare, odličan tim si napravio, Peđa Đukanović, veliki pozdrav za Peđa Đukanovića, dopada mi se tvoja ekipa, ocena 13, svaka čast. Sljedeći, 107 tim nam je poslao Dalibor Rizić, koji fazon ima Pejsaču Kancela, koji, znači, šupak mu, tu čovjek trči dok mu šupak ne otpadne, tu je Hakimi koji trči dok mu glava ne otpadne, dok mu se noge ne potroše, tu je dok mu se patike ne, dok mu kopačke ne otpadnu. Tu je ovaj, kako se zove, Bastoni, svi koriste Bastone, šta je Bastoni, taj toliko dobar. Sad kad vidim Bastoni, smanjivat ću ocenu, znači, tu je Verona, Jorginho, White, Mahrez i Sane, koji duo u napadu, koliko strašno. Na golu je Pope, uzeo je Poupa, dobio čovjek Poupa, svaka čast, zbog Poupa dobiješ ocenu 16. Koliko dobro, oduševio me sad s Poupom, znači veliki pozdrav za Dalibora Rizića, veliki pozdrav i posljednji tim, najjači tip. Opet Raša dobio, vidi dobio Raša, lik, dobio Cristiano 9, Roki, veliki pozdrav za njega. Koliko dobar tim lik ima, vidi Midlera, uzeo je lik Milnara, mog iz Liverpoola, odmah će dobiti ocenu 25, odmah. Tu je Cancelo, vidi ovog Dijaša koji si iz nekog razloga povećao, Dijaš je veći od ostalih katrica, Ruben Dijaš je... ne znam zašto je velik, znači, jesi ti tuko telefon pa se on povećao, vidi Van de Sar na golu, dobio je Raša, brate, tu je Henry, brate, Kakica, vidi Kakica, ko je to legenda dok nije pošao u Real i propo, Verratti, Hakimi, Beckham, koliko dobar tim, ocena 50 za Kristijana, Rokija, dominacija. I to je to, ljudi, trenutno, ako mene pitaš, najjači tim koji sam video je do sada ovaj tim od Ilije, znači ja ništa jače nisam video. Brate, Ronaldinho i Torres. Ćao svima.